Opšta bolnica Pirot radi u skladu sa instrukcijama Ministarstva zdravlja i trenutno je van COVID sistema. Odrasle, COVID pozitivne osobe i drugi pacijenti koji imaju potrebu za hospitalizacijom upućuju se u Kruševačku COVID bolnicu, dok se zdravstvena nega deci i trudnicama zaraženim koronavirusom pruža u službama Pirotske bolnice. Da smo u julu mesecu imali 6 transporta odraslih, a u avgustu 13 transporta odraslih ljudi, odnosno odraslih pacijenata. Što se tiče transporta dece, u avgustu su bila transportovana samo 3 i jedna trudnica. U hospitalnom delu, u delu službe pedijatrije, bilo je hospitalizovano jedno dete u julu i 10 deteta u avgustu. I ono što je zanimljivo, imali smo hospitalizaciju jedne trudnice koja se porodila u opštoj bolnici Pirot, pri čemu je beba antigen negativ. Kolegama u Kruševcu pomaže jedan lekar Pirotske bolnice. U crvenoj zoni je samo prijemno trijažna ambulanta u kojoj se obavlja detaljna dijagnostika COVID pozitivnih, laboratorijske i rengen analize, kao i konsultativni pregledi specijalista. U ostalim službama posao se obavlja redovno, bez zastoja, kaže direktor Petrović. Ponovo je u funkciji skener posle još jedne popravke. Prema Petrovićevim rečima, ovaj uređaj je dotrajao i zato je neretko u kvaru, a taj problem biće rešen instaliranjem nove opreme. Novi skener i savremeni digitalni rengen aparat nabavljeni su zahvaljujući saradnji sa vladom Srbije. Završavaju se građevinski radovi, skener je namontiran, čekaju se još neke administrativne, kako ja volim da kažem, stvari. To su saglasnosti direktorata za radiocione delatnosti, planovi evakuacije u vanrednim situacijama. To su sve novine jer se zakoni menjaju brže nego što mi očekujemo. I onda kada je krenula javna nabavka za nabavku skenera i montažu, te obaveze nisu postojale, sada se obaveze nove dešavaju i rešavaju se u letu. Nadam se da će taj skener proraditi u najkraćem mogućem roku. Opšta bolnica Pirot dobiće potpuno novi izgled posle rekonstrukcije. U toku je izrada projektno-tehničke dokumentacije za realizaciju druge faze radova. Petrović kaže da su u tom procesu uzete u razmatranje sve primedbe koje je imala opšta bolnica i da se nada da će taj posao biti blagovremeno završen uz poštovanje svih rokova kako bi dokumentacija bila kompletirana do kraja godine.